Ljudi, kako ste? Inače, možda je neko čuo za Dotu, neko nije, sad. Ko je ovdje, super. E, nego sada, vi znate, ne znate pojma koju ja item imam sve. E, tako, ajde prijećemo na stvar. E tu. Da vidimo, danas ćemo da igramo duel. Samo da ga nađem. Čekaj, Dota 1v1. Darkmon. To znači, to je imalo jedna misija i dobijete super setove, da tako, to je vredilo da se igra. Nego ne znam što mogu da nađem. Ma igrat ćemo bre ovo. Samo sekund. Sam ja to reportala. Kako treba? Aje, čekat ćemo. Start, ajde. Dzin. Opa, dobro snikam. Ok, random skills. 5 rundi. Go. Inače, to je muzika, inače, trebalo bi. Muzika je ekstra. The battle begins. Šta se desilo? Ok, ovo je baš bilo čudno i ne želim da znam šta se desilo. Dire victory. Šta? Nego, sad kad budemo ušli, pa znate ono, pa kad bude razbijanjec, pogu podu. Inače, želim bi da stavim vaše mišljenje o Doti, ako igrate Dotu, onda super, ako ne, onda
Ono, znam se, okej. Suštini Dota je kolo. Ili League of Legends. Ajde. Ja sam umro. Čekajte samo da smanjim audio. E, tako, Radiant wins the next round. Dalje, moguće. Kako je ono bilo, brate, jo... ali... ovaj lik. Nije moj loš skin. Da. Ajde. Čekaj, ne znam ti. Spravim. Coming. Man, this is the good torch. Dora, my fresh. Zašto nema neka moć? Dobra. Ej, imam ideju. Čekaj. Ja ne veram. Znači... Znači, tako, a? A daj, brat, ovaj lik je cheater! I hvala što ste pogledali ovaj klip. Nadam se da vam se svidio.